Алло. Есть, Јоси. Па сутра ћемо, вечера ћемо у ствари видјети за сутра шта би могло бити, па звачу те ја. Добро, ај видимо се. Вечера спреми екипу. Нек спреми оружје. Договорено. Јој, заборавио сам, морам звати Злави да идемо сутра ку Ђоки. Alo, Zlaj. Sve je riješeno, sutra idemo kod Ђoki. Dobro, bit ću tu. Rob. Naravno da jesam. Jel vas zvao Zlaja? Jest. Jest. Jel rekao za Robu što se treba prenijeti kod Ђoki? Jest, idemo danas. Koliko sati? U dva. Dogovoreno. Ćao. Pošla Zlaja, Rup. Tvoj pregled. Ja moram biti u šoferu. Pa šta to je šta stražiš? Ne, šta nije tu? Ne, šta nije tu? Urecat ćete. Šta je bilo? Ubili smo Ђoku. Vaša roba. Ovo. Čuo sam šta ste uradili mom bratu Ђoki. Pazite se.